Dame i gospodo, uvaženi novinari, poštovani građani Srbije, prethodnih nekoliko dana bili su teški i za naš narod na Kosovu i Metohiji, i za njegove političke predstavnike, i za nas koji predstavljamo Srbiju u međunarodnoj areni. Počeo sam na ovakav način, pošto sam siguran da ljudi u Srbiji, pa čak ni vi koji ste najobavešteniji, ne znate šta se sve zbivalo u prethodnih 72 sata. Sve je krenulo teškim, neprimerenim, do sada neviđenim pritiscima na poslanike Srpske liste, a zatim nastavljeno sa ogromnim pritiscima na rukovodstvo Republike Srbije da se podrži Fatmir Ljimaj za šefa pregovaračkog tima Prištine i to nije moglo da se izglasa bez direktne ili indirektne saglasnosti Srba na Kosovu i Metohiji. Mi smo smatrali da je to demokratsko pitanje i da poslanici imaju pravo da se izjasne kako žele, a poslanici Srpske liste svakako nisu želeli da podrže Fatmira Ljimaja iz mnogo razloga. Da ne ulazim sad u sve političke razloge, dovoljno je samo da podsjetim, ja ovde imam samo jedan mali deo dosija gospodina Ljimaja i optužnicu protiv njega, dakle čovjek je optužen za najteže zločine protiv našeg naroda, protiv u kojima je direktno lično učestvovao sa iskazima svedoka, dakle sa onima koje je takozvana demokratska vlast puštala na slobodu posle 2000. godine, a koji su svojim iskazima na najteži način teretili upravo gospodina Ljimaja. Ali i ćutali smo, nismo pravili nikakvu veliku buku i ljudi naši su ćutali, nisu im ni smetali, nisu ništa loše uradili. Ali ti pritisci su bili toliko veliki i toliko izraženi da mogu da kažem da sam se ja zapanjio, koji sam naučio na različite vrste pritisaka kada to može da dođe do tih granica. Tog dana sam, čini mi se, na 50 telefonskih poziva odgovorio iz Evrope i sveta da prosto ljudi nemojte da ukidate pravo na demokratiju i pravo na drugačije mišljenje ni Srbima, niti bilo kome drugom. Onda se to nastavilo, pošto su naravno, kada neko treba da bude označen krivim, uvek su krivi Srbi. Onda su Srbi, kada čitate u saopštenja njihovih izjava, njihovih, gde govore da Srbija i da Srbi žele destabilizaciju, ovo je bila ta destabilizacija o kojoj su govorili. Da ne mislite da je nešto drugo. Dakle, Srbi su krivi zato što imaju svoj mozak, zato što imaju svoje mišljenje i zato što žele da glasaju po sopstvenoj volji. Time su oni želeli nečiju i nekakvu destabilizaciju, što je potpuno sumanuto. Onda smo imali različite događaje. Želim da vas obavestim i zvanično i pozivam predstavnike albanskih vlasti na Kosovu i Metohiji i Evropske unije da nam kažu istinu o novom zaustavljanju Marka Đurića. Čovjek je 5 sati putovao do Brnjaka da bi ga oni vratili sa granice. A onda su se setili da to ne mogu da opravdaju ničim, jer su, iako to nije bilo potrebno, dali pismeno odobrenje. I pošto je 25 minuta napustio granični ili administrativni prelaz Brnjak, kako to mi kažemo, onda su pozvali i rekli, ajde, molim te, vrati se nazad. Kada je rekao, možete li u pisanoj formi da pošaljete, rekli su ne. Ali mi tražimo snimke svih kamera da vam pošalju, da vidite, imate svaku reč koja je izgovorena, imate svaki snimak i svi u Evropi znaju da smo mi govorili istinu. Zato sam tužan zbog onih u Srbiji koji bi stali na stranu svih drugih, a protiv sopstvene zemlje i sopstvenog naroda u svakom trenutku, zato što bi time da pribave nekakvu političku korist za nekog drugog. A onda smo čuli izjave najviših zvaničnika sa albanske strane koji su počeli da prete i hapšenjima, maltretiranjima, najnižim vidovima omalovažavanja i uvreda, do toga da smo sinoć gledali, da ne verujete, na nekoj televiziji Klan ili negde, pogledajte ljudi, oni ne samo da imaju Kosovo, nego treba valjda još 2 Kosova treba da im dodamo. Pogledajte, to je screenshot sa sinoćne emisije, dakle. Još 2 Kosova treba da im dodamo, valjda da bi bili zadovoljni. Vi ste primetili da, ovo sam sve ispričao, da bih vam objasnio atmosferu u kojoj sam otišao u Brisel
jer naravno to vi ne vidite sve ovde, ja to sve dobijem u izveštaju odmah, pokušavam da reagujem, pokušavam da umirim situaciju, pokušavam da zamolim nekoga da se prizove razum o racionalnom ponašanju, da ljudi razumeju da je nama potreban mir, a ne sukobi i trvenja, ali mi je teško išlo. I shvatio sam da posle toga dobijamo zabranu da posetimo Gazivode, danas posle, i to pošalju u pisanoj formi, ali kada dođu u Brisel u jutarnjim satima, pošto znaju da je tu međunarodna javnost, da je tu evropska javnost, onda za Evropljane kažu, po redu je što se Vučićeve posete tiče, a nama u pisanoj formi dostavili zabranu. Što ću reći, pođeš li tamo, proći ćeš kao Marko Đurić, kao što su rekli prethodnog dana, i to je za njihovu domaću javnost i upotrebu. A onda, za evropsku javnost, pa ne, sve u redu, ali Vučić zna, pa valjda neće doći tamo. I to je bio jedan od razloga zašto danas prosto nisam mogao da razgovaram sa njihovim predstavnicima, što ne znači da ćemo prekinuti dijalog, jer je to nemoguće. Bio bih neodgovoran i neozbiljan. Jicak Rabin je svojevremeno rekao, parafraziraću ga, ne možete vi da birate sa kim razgovarate, vi razgovarate sa onima ko vam nije prijatelj, sa prijateljem ne možete da postignete mir, sa njim ga već imate. Razgovarate sa onim koji je na drugoj strani. Razgovarate sa onim sa kojim se ni u čemu ne slažete da biste pokušali da očuvate mir i da ga ustanovite na dugi rok. Tako da ćemo u budućnosti nastaviti te razgovore, ne u ono vreme kada su najavili za Evropske unije, jer sam tada u Kini i očekujem mnogo istorijskih sporazuma da potpišemo sa Narodnom republikom Kinom. Ali svakako ćemo morati da nastavimo da razgovaramo, jer ono što je ključna stvar, to je da sačuvamo mir. U skladu sa svim tim, nije bilo jednostavno doneti odluku, ali moja namera bila od početka ne da huškam Srbe na sukobe, ne da trgujem ni njihovom krvlju, ni njihovom budućnošću, već da se ponašam odgovorno i ozbiljno, da zagovaram mir i da se borim za rešenje problema u sukobu sa Albancima. Da probamo da rešimo naše vekovne probleme. I neće to biti, pošto su neki pojurili, joj, nema podele, nećemo ovo, nećemo, polako ljudi, mnogo, mnogo vode će i Savom i Dunavom i Librom, ako hoćete, i Sitnicom da prođe, dok se mi oko bilo čega dogovorimo, ako se dogovorimo. Dakle, mnogo, mnogo vremena. Te priče, ja umirem od smeha kada pročitam da ovi razni nesrećnici kažu, potpisao je obavezu da do kraja godine mora da prizna nezavisnost Kosova. I na to se nasmijete i kažete, blago vama, kad nemate pametnija posla, nego možete da lupetate koliko hoćete. Ali suština je da pokušamo da pronalazimo dobra rešenja za budućnost. Što se tiče Gazivoda, ja sam na Gazivod išao 2 ili 3 puta već. O, meni nije prvi put. Mi Gazivode smatramo srpskim resursom, ali resursom, kad kažem, resursom Srbije, ali resursom i Srba i Albanaca. I mi smo nudili mnogo kompromisnih rešenja. Zato što mi znamo koliko Albancima potrebna voda. Niko od nas nikada nije planirao, niti nameravao da Albance ostavi bez vode. Čak ni njihove ključne privredne subjekte. Mi smo želeli da se po tom pitanju dogovaramo. Sve drugo što smo radili, dakle, pre svega se ticalo projekata, onoga što smo ulagali, onoga što planiramo da ulažemo na Kosovo i Metohiji. Ali o tome ću govoriti našem narodu. Mi želimo da imamo i da uspostavimo mnogo više poverenja između Srba i Albanaca u budućnosti. Iako ne naša generacija političara, onda neka sledeća moraće na tome vredno da radi. Ali to je proces koji bi bilo katastrofalno da bude zaustavljen. To je proces koji bi bio katastrofalan i po Srbe i po Albance. Nisu više ni Albanci u takvom naponu snage, a mi svakoga dana gubimo značajan deo našeg stanovništva, moramo demografski da oporavimo naciju i sada kada smo ekonomski uspeli da mnogo toga popravimo i da budemo jedna od
zemalja u Evropi sa najbrže rastućom ekonomijom, jedna od tri zemlje sa najbrže rastućom ekonomijom, jedna od nekoliko zemalja sa suficitom u budžetu, jedna od nekoliko svega zemalja u Evropi koja smanjuje svoj javni dug, a ne uvećava ga. I ako bismo imali takvih narednih 10 godina, uspeli bismo ne samo da zaustavimo negativne demografske trendove, već i negativne migratorne trendove, onda bismo mogli ponovo da uvećavamo našu naciju i da imamo sigurnu budućnost. Zato sam ja za mir i stabilnost, gotovo po svaku cenu. Nikada ne smete da kažete po svaku cenu, ja zato koristim tu sintagmu gotovo po svaku cenu. Što se tiče odluke, u skladu sa onim što smo poslali i Euleksu, i Kforu, i prištinskim vlastima, ja ću sutra ići na Kosovo i Metohiju i počeću svoju posetu obilaskom Gazivoda i ekološkog centra na jezeru Gazivode. Očekujem, razume se, da sve protekne mirno i očekujem da tamo se na najnormalniji način obratim ljudima i ukažem koliko je značajno jezero Gazivode ne samo za Srbe na severu i ne samo za Srbe na jugu, već i za Albance na Kosovu i Metohiji, koliko je važno da ulažemo mnogo više novca. Mi smo uložili, vidjet ćete sutra taj prelepi objekat, oko 450.000 evra, u samo branu 1.050.000 evra, dakle, oko, još neka smo ulaganja imali oko 2 miliona evra u poslednje vreme. Ja idem sa konkretnim planovima među Srbe na Kosovu i Metohiju, konkretnim planovima ekonomskog napretka, suštinskog napretka, boljitka za svakog običnog čoveka, za dobre domaćine i obratit ću se našem narodu, imaću tešku i napornu posetu bez minuta slobodnog vremena, dakle, u sutra ću završiti u ponoć, računam, ako bude završeno u ponoć, to što imamo sastanak u Zvečanu, pre toga u 10 ujutru imamo kadete ovde ispred Narodne skupštine Republike Srbije, a onda od 7 ujutru u nedelju, u 12 je taj skup u Kosovskoj Mitrovici, na koji ja pozivam sve ljude koji žele da čuju i ono što im se možda neće u celini dopasti, ali će čuti istinu. I strašno me pogađa to kada neko ovde u Beogradu i Srbiji kao da ne zna kakvo je raspoloženje ljudi u celoj Srbiji, a da ne govorimo o Kosovu i Metohiji, govori priča o tome kako neko tera ili primorava ljude da dođu na taj skup. Što se mene tiče, ne mora niko da dođe, a dobrodošao je svako. Dobrodošao je svako. Samo nemojte da to bož neko nekoga primorava, jer ove lica koje ste stavili da ih neko primorava, to su članovi najviše rukovodstva političkih stranaka koji su naši protivnici, koji se odavno zalažu za nezavisnost, punu nezavisnost Kosova, da Srbija nema nikakva prava. I sad mi oni valjda drže patriotske pridike i patriotske lekcije. Pa jedni najavljuju gađaće me sa 1.000 jaja, sa milion ne znam čega, govorimo o Srbima. Albanci najavljuju iz komunalnih preduzeća, ne znam odakle, ne znam kakve proteste. Ja mislim da je demokratija najbolji oblik političkog režima. Ne plašim se ni jaja, ni kamenica, niti bilo čega drugog ozbiljnijeg. Moja obaveza da se borim za naš narod. Izabran sam zbog toga i ljudi su birali one koji se ne plaše problema, već idu da rešavaju probleme hrabro i odlučno, a ne da sede u svojoj kancelariji, uživaju u cigare i govore i misle da su svemoćni. Imam i ličnu obavezu, najveću podršku našeg naroda dobio sam na Kosovu i Metohiji, 80% glasova, srpskih glasova i postaraću se da uradim sve što je u moje moći, da u nemogućoj situaciji, i neću da ponavljam i šta je bilo 99. i 2004. i 2008. i 2009. i 2010. i 2011. koliko smo mi katastrofalnih poraza doživeli i koliko je danas teško kada imate između 5 i 6% Srba na Kosovu i Metohiji da se za nešto izborite, ali moj posao se borim i borit ću se grčevito, marljivo,
do poslednjeg dana svog mandata za taj narod, jer osjećam ogromnu obavezu i izuzetnu odgovornost. Dakle, idem na Kosovo i Metohiju zajedno sa nekim od ministara koji će biti i u Leposaviću i na nekim drugim tačkama. Očekujem razumne poruke i sa druge strane, a sam ću se postarati da sve što budem govorio da bude dobro prihvaćeno u cilju očuvanja mira, stabilnosti i daljeg napretka u poboljšanju odnosa između Srba i Albanaca.